Najkraći, najbolji, najbezbedniji, najčistiji, ekološki, najčistiji put do vrha planine. Međutim, danas nam je zadovoljstvo pokvarila rosa. Ne planinska rosa, ona koja je obično u ovo vreme kad krenemo rano na planinu nakvasi cipele, nego neka druga rosa koja je tu namrgođena, sakrivena iza tamnih naočara. A, Boris Černiković, da. Thank you.